Bog dobri ljudi. Danas je četvrtak, 8. septembar 2022. godine. Temperatura je 29 stepeni. Lepo je vreme. Iskoristio sam da krenem skuterom do drugog kraja Resnika, nekadašnji stari ulaz i izlaz u Resniku. Da odnesem jednoj gospođi tegle, pošto ona pravi lepu i kvalitetnu zimnicu. Znači, ako kupite ajvar kod nje, dobijete, znači, pravi ajvar, znači 100% paprika pečena, ne ubacuje plavi patlidžan kao većina ljudi što radi. Evo sad čujem autobus iza mene. Pesto trojka, ona ide do Voždovca. Opet sam u fazonu Z, jer što više Evropa napada našu pravoslavnu braću, isto vam kažem, ja sam sve više i više za braću Ruse, jer ti u Evropi ljudi stvarno nisu normalni. Ta neka Liz Truss, kako se već zove, nova britanska premijerka, preti. Ne mogu da verujem da su ti ljudi toliko glupi da prete Rusi i Putin. Biće svašta, ljudi. To 100% sprema se neko veliko zlo. Jel ovi iz Evrope satanisti, pedofili, pripadnici LGBT populacija, oni vode većinu evropskih država. Tako da, ljudi, ne čudi da vam se sprema veliko zlo. Sada ću da okrenem kameru da vidite kuda putujem. Evo, vidite kako izgleda. Evo, našao sam na još jednog čoveka koji podržava Rusiju, zalepljene slovne garaže Z. Ovaj put je dosta loš. Ovo je nekada bila jedna od boljih kafana. To su dolazili ljudi iz centra grada i iz bivših republike pokrajina, koliko je to bilo poznata kafana. Meni se čini da se zvala Zelen Gaj. Preko puta je bilo vrde Cvetni breg, isto u šumi, lep ambijent. Tu su dolazili ljudi iz svih krajeva Jugoslavije. I dolazila je tadašnja beogradska elita. Ovo deo je ovde napalo klizište. Oni ovde nešto radili da spreču to klizanje. Ovo je kineska firma koja je radila tunel za koridor 10.
Evo vidite ovde autobuska stanica, znači ovde ako ste osoba sa invaliditetom ne možete da se popnete kolicima na stanicu ako vam neko ne pomogne. I ova stanica se zove Resnik Izlaz. Evo ga neki novi autobus 47 Volvo. A ovo dole, braćo, Srbi, to vam je autoput koridor 10. Kuda možete i za Novi Sad, i za Zagreb, i za Niš. Ta prečica Miloš Veliki. Deo puta je jako loš. Čujete kako mi landaraju tegle. Prošla je samo jedna 504-ka. Evo vidite, ljudi bacaju đubre pored puta, strašno. Kako tako može to, ljudi? Stvarno mi nije jasno da celu punu kesu izbaci iz auta pored puta. Evo i limenki, poskupe limenki, ovde bi mogo stvarno da se nakupi dosta limenki. Put je strašno po. Za nepunih 5-6 godina je put katastrofalno oštećen. Ovaj del su ovde iskrpili. Evo stižem do te gospodje i ovde je stanica, spomenik. Tu je nekad bio spomenik ruskim vojnicima koji su stradali na, baš na samom kraju rata kad su slobodno oslobađali Beograd. Stanica spomenik. Samo da dam ove tegle pa ću nastaviti video. Ljudi, morao sam od stanice spomenik da dođem do ove stanice u Kijevu. Stanica se isto zove Kijevo. Da bi autobus mogao da mi priđe da je ovde visok trotoar, da bi mogao da uđem. Tamo preko puta je i restoran Vasiljević, osnovan 1932. Inače ovde ovo je dosta prometno, ima dosta prašine, pošto je ovde gore kamenolom, a evo dolazi i kamion iz asfaltne baze, znači ovde zaista ludilo i vidite koliko prašine ima. E sad čekam 504 da priđe trotoaru da bih mogao da uđem u autobus. Evo ga, 504-ka, čujemo se ljudi, evo ide 504-ka. Skinuo je
namestiti lepo i izvadit ovdje hoće da pukne. A jebi. Evo me sad na Vidikovcu. Vidite, i ovdje su. Visoki trotoari. I moram da se krećem ulicom. Krenuo sam da se nađem sa našom saradnicom. Ljubinkom. Žena je dosta aktivna. I zaista ima lepe pletene radove od prirodne vune. Tako, ako neko želi dobre vunene čarape, vunene kape, vunene prsluke, popke ili bilo šta od vune, može slobodno nas kontaktira. Daćemo vam direktan kontakt gospođe Ljubinke, jer očekuje nas hladna zima. Ovo je Maxi. Preko puta je veka pekara, pekoteka. E sad vidite kako je ovdje sve što se tiče trotoara nedostupno za nas u policima. Sad ako idem skroz ćoškom, skuter se naginja na levu stranu, ali moram tako. Zbog autobusa, zbog prevoza. Evo vidite ovdje kako je. Nema teoretske šanse da se čovjek popne na trotoar. Približavamo se Vidikovačkom Lidlu. Lidl, kao i ovi ostali veći shopping centri ili prodajni prostori, ima sve što je potrebno za osobe sa invaliditetom. Kasnije ćemo da svratimo do Lidla, oni imaju dobro kvalitetno pecivo. Ko može pecivo da bude kvalitetno, svi kažu da sva pecivo ima u sebi taj gluten koji nije dobar ni za zdrave ljude, pogotovo za one ljude koji su alergični na gluten. E sad, oni su rekli da ne koriste autobus i okretnicu zato što se okretnica radi, renovira. I stvarno nisu lagali. E sad da vidimo koliko su brzi ovi radnici što rade okretnicu. Napao, lepo napreduju radovi. Sada je ovo novi trotoar. Sad nadam se da će ova stajališta biti dostupna i za osobe sa invaliditetom. Da. Biće ovo lepo urađeno. Nadam se
da će da je završe za mesec dana. Robna kuća Panda i kuglana Žabec. Evo, stigli smo. Evo ljudi, nekad je ovde bio dom zdravlja i apoteka. Sad to treba da se renovira. Vidite koliko je bio strm prilaz za osobe sa invaliditetom. Tako da nadam se kad zrenoviraju da će da urade kako treba, ali da dozvole da ovako propadne, strašno. Evo, još uvek je 8. septembar, 20 do 7. Nalazim se na stanici u Susegradskoj, na Vidikovcu. Čekam 504-ku. Prva 504-ka koja je naišla, stariji je vozač. Pokušali smo sa cigerom da podignemo platformu. Platforma ne radi. Vidim da je vozač bio nadrdan i onda sam mu rekao da ode. I hteo sam da krenem skuterom za Resnika, ali je naišao isti vozač koji nas je danas vozio i iako mu ne radi platforma, pomogao je bez problema da se uđe u autobus. E sad čekam taj autobus da naiđe. I nadam se da će biti ljubazni putnici od toga sve da će mi pomoći. A to je ta Susegradska. Samo vozak da priđe bliže i trebalo bi da bude to to. Za tu šipku tamo napred. Uhvati ovdje. Samo ovdje, ne, stani ovako kao ja. Evo, a to, to, a to. Nije, sad nije strašno, onda ugura sam. E, sad samo još pozadi da se podine, evo vidite kakve probleme imamo. Ali eto imamo dobrog vozača i evo naišli smo na čovjeka. Ajde, daj gaz. Hvala ljudi. Kod groblja u Resniku. Evo, ušli smo, čovjek je pomogao, ljubazan. Stao, jes? Jesam. Evo, platforma ne radi, nažalost. Ali srećem ima dobrih vozača. Uvijek. Thank you.